U sklopu radne posete Nišu, ambasador Italije u Srbiji Giuseppe Manzo susreo se sa predstavnicima italijanske nacionalne zajednice koja živi u Nišu. Moja porodica je, znači, još 1898. moj pradeda je došao u Zemun, tadašnji Zemlin, posle čega se preselio ovde u Niš i ostao, to je bilo možda 1900 i neke godine. I od tada, znači, moja porodica živi na istoj adresi u Nišu. Srpsko-italijansko prijateljstvo je sasvim dobro što se tiče nekih nacionalnih odnosa i tih ostalih priča, ali sam poslovni neki odnos da se uspostavi, eto praktično da se to tako još pospeši i pojača. Ambasador se upoznao i sa radom društva Dante Alighieri, koje je osnovano u Nišu 2001. godine i koje od skoro ima i program online studija italijanskog jezika. Bavi se društvo isključivo širenjem italijanskog jezika i kulture, a pomalo i predstavljanjem naše kulture u Italiji. I jako mi je drago da smo postali jedna dobra referentna tačka i za jednu zajednicu italijansku koja je formirana ovde krajem 19. veka. I ono što je nama posebna čast da ovde u gradskoj kući se sretne njegova ekscelencija, gospodin Manco, sa predstavnicima ove zajednice koja je prilično brojna. Uloga podružnice italijanske ustanove u Nišu je, osim jačanja saradnje dve zemlje u oblasti kulture i organizovanje susreta privrednika na kojima se predstavljaju investicioni potencijali Juga Srbije.